direktore, ja sam preko našeg portala pozvao Piroćance i... Trenutno mislim da nije ni vreme ni mesto. Ja, koji ću ovom prilikom se zove. A, vi treba da što? Nije, možda je vas. Aj, čekaj Miloš. U apoteku, nema potrebe meni. Stoji služba za medicinsko snabdevanje. Čekaj da vidimo Miloš da... Aha, samo da se... Ovo je za ljude, mi je da ćemo potrebiti. Ovo je da dam van. Dali Dragan Petić i gospodin Milo Petić.